Budućeg koncesionara čeka finansiranje izgradnje i rekonstrukcije, redovno održavanje i obavljanje formalne uloge operatera aerodroma. Za uzvrat 25 godina moći će da ubira prihode od poslovanja. Na ovakav korak Vlada Republike Srbije se opredelila pre svega iz razloga što je obim saobraćaja na aerodromu Nikola Tesla dostigao takav nivo da za svega možda par godina, obzirom na trend u rastu i broja putnika i prevezene robe, naravno i broja avio operacija, je takav da to više neće biti moguće. Praktično smo došli do kraja svojih kapaciteta. A statistike pokazuju rast obima poslovanja. Ako se uporede januar prošle i ove godine, vidi se rast avio operacija, odnosno poletanja i sletanja, kojih je za 128 više. Isto i sa brojem putnika, kojih je na početku ove godine skoro 40.000 više. Rast je zabeležen i u broju prometa robe i pošte. Stručnjaci kažu da nema razloga za traženje stranog koncesionara. Nema nikakvog opravdanja inače da se traži način za njegovo finansiranje za investicije i razvoj. Jer u njegovoj ukupnoj imovini svega 2% su sva dugovanja njegova. Znači on uopšte nije zadužen, uspješno posluje, ima i trend uspješnih poslovanja. U Ministarstvu saobraćaja kažu da bez obzira na dobro poslovanje, aerodrom ne bi mogao sam da finansira širenje kapaciteta. Naravno da ne bi mogao. Ukupni prihod aerodroma na godišnjem nivou su negde oko 80 miliona evra, a takva investicija je zaista nešto što je jako veliki zalog. Te investicije su red veličina nekoliko stotina miliona evra, dakle bit će potrebna i alternativna pista, bit će potreban razvoj terminalnih kapaciteta i za prihvat i otpremu putnika i terminala koji prihvataju i otpremaju robu. Savetnik za strana ulaganja Milan Kovačević smatra da će, iako se govori o koncesiji, to u suštini biti prodaja aerodroma od koje vlada očekuje zaradu. Par stotina miliona se očekuje, dobije sada, a onda se još nešto dobiva i godišnje, što znači da bi bilo praktično prodaja. Ono što je iz toga veliki rizik, što će prvo teško biti razvijati aerodrom na takav način. U nevladinoj organizaciji Transparentnost Srbija ocenjuju da je nejasno zbog čega predstavnici vlasti u Srbiji smatraju da je koncesija najbolje rešenje za aerodrom Nikola Tesla u Beogradu.